Rekla sam vam, ona je po komentarima i po interesovanju javnosti ove nedelje pobedila svu politiku i svu estradu i sav sport. Tekst je izašao na Blicovom portalu prvo pod naslovom Piercing, silikoni, šminka, dekolte i medicinska škola je prošle godine sve ovo zabranila, a danas će vas u njoj dočekati sledeći pravilnik. Pa onda su krenuli komentari, rekao, time je u stvari ova tema pobedila sve druge u društvu u Srbiji u jednom trenutku. Bilo je negde oko 180 komentara na odluku direktorke da počne da se bori protiv prostote i vulgarnosti među našom decom. Kad odrastemo, sami ćemo da odlučimo šta ćemo i kako ćemo. Ali u školi, dok su stvarno još deca, ona je odlučila da postavi stvari na mesto. Doktor Nada Trifković, direktorka medicinske škole, dobro jutro, hvala što ste došli. Kažu ovako, neki vas podržavaju zdušno i kažu da bi trebalo da tražite neku mnogo višu funkciju u društvu da sredite stvari. Drugi kažu što im više branite, to će se više ponašati kao pušteni slanca. Treći kažu možda ste malo preterali, ima dete pravo ako hoće da stavi silikone i piercing. E sad ajmo, pošto ste i zdravstveni radnik i pedagog, da li dete ima pravo da odluči o tome da stavi silikone ili piercing, čak i ako ga roditelji podržavaju? Da li sme to da uradi? Da li postoji roditelj koji bi trebalo da kaže, ok, uradi, tetoviraj se, radi šta god hoćeš? Ne samo da sme i da postoje, nego to se dešava. E sad, šta ja konkretno mislim o tome? Mi smo deci inače dali sva prava. I živimo u svetu kada se, i mogu to da razumem u mnogim oblastima, borimo za prava dece. Međutim, uvek se dešava da kada mladoj osobi koja još nema izgrađene stavove, koja još ne može selektivno da slaže informacije i uticaje, date sva prava i podržavate svaku odluku, a da ona pritom još nije nešto što kvalifikuje te mlade ljude u životu, a obeležava ih dobrim delom, ja tu mislim da ne treba preterivati. Zaista mislim. Šta to znači ne treba preterivati konkretno kod vas u školi? Evo reći vam kako sam scenu videla ispred jedne beogradske stručne škole pre par dana. Dakle, devojka je bila u papučama, šorcu, ono kako se to kaže, samo preko zadnjice, i majicine bretele. Sa velikom tašnom koja priliči ženi koja je recimo neka ozbiljna direktorka negde. Farbana crnka sa malom tetovažom, ja lično videla u jednoj stručnoj školi, na Dorćulu. Jel bi mogla da uđe takva kod vas u školu? Ne bi, sad već ne. I sad već i ne pokušavaju. Ovo je treća godina već. To je ono što ja stalno pričam. Znate kako, nije dovoljno uspostaviti pravila. Nego? Održavati? Nego se boriti da se ona primenjuju. I roditelji koji, pa i komentari koji su bili što im više branite, njima će to biti slađe, pre svega oni su u tim godinama. Ajde samo da skrenem pažnju da mi pričamo o maloletnicima. Od 14 do 18. Od 14 do 18. Zato što sam mnoge komentare slušala, ja sam uspešna u svom poslu, a tetovirana i tako dalje, i imam tetovažu kojom se ponosim, i ja kažem, pa ljudi, ja ne pričam o tome. Dakle, ali svaka institucija, ozbiljna institucija, to svi znamo i kod nas i u svetu, ima poštovanja kućnog reda, dres koda, načina kako se dolazi, kako se oblači, kako se ponaša. Po meni bi bilo neophodno da to pre svega bude u školi, da ih spremamo za tako nešto. A šta vam se dešavalo? Šta vas je tačno ponukalo da napravite evo ovaj pravilnik i okačite ovakvo obaveštenje na ulasku u školu? Šta se to desilo? Koja je to bila kap koja je prelila čašu? Jer tačno da ste imali, evo ja ću da pitam ono što sam ja saznala, nezvanično, malo sam se raspitivala, pošto vas i kolege podržavaju. Da ste imali devojčice od 16-17 godina sa ugrađenim silikonima sa dozvolom roditelja. Tačno je. Tako je. I sa silikonima na usnama i na grudima. Silikoni u grudima? Tako je. Tako je. U vreme srednje škole. I onda negde, ne znam kako da vam kažem, pa mi smo medicinska škola. Pa mi govorimo drugima, oni se osposobljavaju da objašnjavaju drugima neke stvari. Kako ćete vi dati primjer drugima kada recimo vi to ne poštujete? Jel postoji neki slučaj, evo čuvat ćemo anonimnost, koji vas je posebno potresao i zabrinuo? Imali smo 2-3 slučaja devojčica koje su imale i drugih problema. Imali su porodičnih problema, problema u ponašanju, problema u razvoju gde su roditelji. I bilo je situacija gde sam ja rekla, dobro, vi treba da razgovarate sa roditeljima. Ja nisam neko ko to može rigidno zabraniti.
ubi se objašnjavajući da nismo napravili ljudi ništa rigidno. Nije logo? Da, apsolutno. Svi sad kažu da mi imamo neka pravila koja su posebno stroga. Ne, ne, mi samo vraćamo na normalno. Oni se bukvalno ne razlikuju od vršnjaka. Zašto bi ti isti roditelji, vrhunski licemeri, prodali bubreg da pošalju dete u englesku školu u kojoj mora da se nosi uniforma? Tako je. A u Beogradu kažu... I tamo im ne smeta. A u Beogradu kažu, ko si bre ti, Nado, da ti mom detetu određuješ da li će on da se tovira ili neće? Koji je to mentalni sklop? Čudno je to nešto. Znate kako? Ne mislim ja da su krivi roditelji. Kada se uspostave pravila, neverovatno je to, to važi za sve, onda se ta pravila i poštuju. Pošto smo mi pravila izlizali. Aha. I sad ja pokušavam, pa... Ajde, sad grubo je da tako nešto kažem, ali većinu pravila zaista smo spustili neki nivo svega. Onda, kada ja pokušavam da vratim, da uspostavim to i govorim da se to dešava svuda, u okruženju, u ozbiljnim firmama, u ozbiljnim ustanovama, da postoje pravila. Tako je, da prosto, ljudi, ja ne mogu da verujem da neko može da odrasta, i šta ćemo dobiti time? Da odrastamo tako da kažemo, nema pravila, i ništa nije pravilo. Šta ćemo dobiti? Pedagog se, šta se dobiti? Kakav se čovek dobija ako je dete bez pravila? Pa dobija se čovek koji je frustriran, koji nema izražene vrednosti, koji ne može da na osnovu tih vrednosti formira stavove, koji pre svega ne može sutra u životu gde god dođe da bude poštovan i priznat, zato što tamo postoje pravila. Ma vi ste to nešto Nado pogrešili. Zar nije to slobodno čedo novog doba? Zar nije to osoba koja je sve dozvoljeno, pa će ona sama odlučiti? To me strašno nervira kad kažu, ja ću njega da pustim sve, pa će ono samo odlučiti kad bude zrelo. Pa neka prođe sve, pa neka posle vidi na svoje kože šta... Aha, pa ako preživi infekciju, tetovaže, narkomaniju, seksualno prenesive bolesti, alkoholizam, e onda će da odluči da bude baš super negde u 25. ili 30. će da postane zdravo i radno i... I da kaže nisam to trebao, bolje da to ispuca. To se nikad nije desilo nikome. Ma nikome, pa da se ne lažemo. Nije nikome. Ma dobro, možda postoji neki način da mi skrenemo pažnju deci, da oni treba imati vlastito iskustvo, ali ljudi ne, u nekim drastičnim stvarima. Evo, kad ovo kažete, sami ste rekli, ajde da ga pustim da proba na svoje koži. Pa svi se posle kaju i pokušavaju da te neke tetovaže koje su bile sa, pa ne možete da sa 15 godine, sa 35 razmišljate, pa nije prirodno da razmišljate isto. Pa znate ono kad dete ima 2-3 godine pa krene prstićima u utičnicu od struje, pa ga povučete i kažete ne. Ista je priča. To je vaš posao, roditelji, da ih upućujete da ne čine sebi štetu. Ta priča s tetovažama je posebno bila, koliko sam videla, izazvala reakcije. Najviše reakcije, da. Da, to je tetovaža. A to je samo jedna od stvari koje sam ja pomenula. Čak i medicinski, recimo, ko se tetovira, ne može da da krv nikada. To vam je jasno da je rizik isto kao hepatitis ili neke druge bolesti. Ronaldo, fudbaler čuveni, se nije tetovirao, za razliku od svih drugih fudbalera, jer je pasionirani dobrovoljni davalac krvi. Tako je. I sad, Ronaldo ne zna, a beogradske mame znaju da puste da tetoviraju. Samo malo, samo jedno slovo. Srce, leptira, šta god. Šta god. Da. Škorpice, zmajevi. Škorpije, zmajevi. A vi imate zmajeve u školi. Da, da. To je sad aktualnije. Cvetići, natpisi, imena. Ja vidite nešto da to pokriju? Ne. Ne. Ajde da budem iskrena. Mi imamo učenika viših razreda sa nekim čak simpatičnim, ajde da kažem, tetovažicama. Ne smeta to nikome, ne smeta ni meni, ja ne znam zašto svi misle da sam ja baba roga koja hoće sad njih da vrati u neki srednji vek, ništa od toga nije, ali ljudi, mi smo medicinska škola, mi druge, evo ovo što ste pomenuli, mi druge učimo koliko je to štetno, kako ćemo to ako sebe nismo učili. Dakle, ona kad postane sutra medicinska sestra i zaposli se u institutu za transfuziju krvi, vratit će davaoca, potencijalno koji imate to važu. To vam je jasno onda koji je to rizik. Iako vam pričaju da je to sve super i da nije štetno i da hoće ona da radi. Isto važi za piercing. I piercing? Tako je. Isto je izvor bakterija, izvor zaraze i tako dalje. To je potpuno jasno. Isto važi za nadograđene nokte koji su. U nekim drugim situacijama ja nemam ništa protiv, ali ne možete da radite sa pacijentom sa noktima koji su nadograđeni. Pa ima takvih sestara, da vam pravo kažem. To se da videti. Nisu moje. Odmah da vam kažem sad već, nisu moje, zato što nas već, i to je negde meni dokaz da već polako pomeramo stvari. Vraćamo, ne pomeramo. A to je što nas sa klinika zovu i kažu sad se već vaši učenici prepoznaju. Vidi, da novi, prepoznaju se, da. Direktorka nema čak ni namazane nokte. I ima onoliko šminke kako je bilo potrebno da u studiju ne bude previše bleda. Ali ste i ove godine tražilo kod vas mesto više. Znam da ste presekli stvari sa intervencijama isto i preko veze. I ako može, samo baš moje dete da bude fizioterapeut, jer će se tim da ode u Katar i super da prođe u životu. To ste presekli.
Da budem ja iskrena, nisam presekla ja ove godine, to presekao ministar i hvala mu. Pošle si školama poslao dopis da se molbe za prebacivanje iz jedne škole u drugu, što je meni i normalno, upućuju ministarstvo. E, onda ostane ono, znate, kad oni bez obzira na sve to dolaze u školu i isto tako, svake godine, bar jedno 80 do 100 roditelja, evo i sad ja ne mogu da radim, kako dođem u školu, tako neko kaže, ali ona plače i neće da ide u tu školu gde je raspoređena, gde je upisana i onda ono roditeljsko, ali samo molim vas, ne znate vi, ona je sjajna, ona će se dokazati. Meni je žao svakog deteta koje ne može da upiše željenu školu, ali... A vaša je baš mnogo željena? A naša škola jeste jedna od atraktivnijih i traženijih. Ajde da se pohvalimo, ove godine smo ocenjeni sa najvećom ocenom za kvalitet rada ustanove i imamo 4 međunarodna projekta. I vezano za ovu temu, da ne prevećem s teme na temu, samo da se trenutak vratim, mi treba da idemo sada sa učenicima u Hrvatsku i u Mađarsku i da tamo naši učenici prezentuju neka naše projekte i iskustva. Pa zar nije divno da pokažemo i sa kompletnim ponašanjem i oblačenjem i izgledom da mi ne odudaramo od ostalog pristojnog sveta. Da ste elita na neki način. Upravo, tako, jer ako vi se trudite da to budete, morate to na svaki način pokazati. Kažite vi meni šta god hoćete, šaljite sad poruke kakve god hoćete. U tom nekom svetu, finijem, obrazovanijem, bogatijem, onom kojem težimo, nokti, tetovaže, pirsinzi se smatraju prostaklukom i znakom neobrazovanja i, nažalost, pripadnosti nekom nižem intelektualnom snoju, ne finansijskom, nego intelektualnom. Tako da ne znam kakvu sliku želite da šaljete o sebi i posebno o svojoj deci, ali nekako ne ide. Dobro, i sad jeste popularni postali, posle svega. Pa znate kako, ja... Ja prepoznajem vam, šalju poruke. Ne, moram da vam priznam nešto. Koliko mene raduje što mediji, pre svega mediji, prepoznaju i daju podršku, jer ne možete kad ste usamljeni samo na nivou jedne ustanove uraditi mnogo. I to je nešto što mi daje podršku. Sa druge strane, ovo je mač sa dve oštrice. Zašto? Pa zato što me neko naziva, ne znam, da sam rigidna, da sam babaroga, da sam promašila vek, da ja sad nešto, da ja vas pitam svoju decu, a ne tuđu. Ja po profesiji, ne ja, svi u prosveti. Čekajte, vaša deca su vrhunski vaspitana i uspešna, koliko znamo. Pa ja se trudim, ja se trudim da to bude. Dakle, ono što je u kući, trebalo bi da važi u školi, jel? Tako je. I negde ja, mislim da osim podrške medija, a vama beskrajno hvala za to, mislim da moramo dobiti podršku roditelja i da većina roditelja i daje podršku i to me teši da ćemo onda zaista napraviti neki pomak. Vi ste stvarno zmaj, ali ne onaj sa tetovaže, nego žena koja je na primjeru svoje kuće i na svom ličnom trudu i angažovanju pokazala da može drugačije. Deca koja završe medicinsku školu u Beogradu, posebno ove nove generacije, su rado dočekane i u našim zdravstvenim ustanovama, u svetu pogotovo. Devojčice koje, uglavnom devojčice, upisuju ovu školu, bore se stvarno kao lavice da uzmu taj poen više na prijemnom, odnosno završnom ispitu i da uđu u famoznu školu u Deligradskoj i da nekako sebi imaju osiguranu dobru budućnost. Onda zašto svi mi kao roditelji pa i kao mediji ne bismo podržali ovakav rad? Mnogo hvala, želim vam puno sreće. Nismo ništa pričali o najvažnijoj stvari, a to je obrazovanje i medicina, ali to će biti prilike neki drugi put. Ovo je bila goruća tema. 180 komentara na jednom portalu. Dr. Nada Trivković, direktorka medicinske škole, vi ostanite tu, podržite ovakav stav i gledajte Studio B i dalje. Dolazi nam još jedna vrlo atraktivna priča u ovom mirnom i vedrom jutru.